malo odgovarati jedan navi skroman poklon, jer djecu sa ovakvim školskim priborom, malo sredski kako mastera ili nečega, a u pitanju je pomoć naših Srba koji žive u Americi, u New Yorku, i ovo je 3. godina za redom da oni pomažu, a mi ovako se potrudimo da to dođe do vas, a pitanju pomoć baš za djecu koja žive na selu i za seoske škole. Jer se to često zaboravlja, samo neka pomoć ide po tim gradovima i gradskim školama, zaboravili se da jednu divnu djecu koja žive na selu i seoske škole koje treba da funkcionišu i da se više niko ne seli iz sela, nego da se živi na selu.